I to je to, ja sam možda četmarim. Ljudi, opet snimam. Ok. Samo da se moj kit Mario kreće. To. Sad krećeš, a. Uđi ga. Kuš, objet, sorry. Nemoj. Ne, on su. Mora da pobija sve ja. Inače tu je i checkpoint. Bravo, Atre, bravo. Spući se onako sa blogom. A ja mislio da je ova maca parkour maca, ali nije. Zašto? Zato što sam ja noob. Fuck it, damn it. Nemojte da igrate ovu igricu, nije željno toga, nije željno. Iako ljudi vidite jako da sam sad ono, ako u prošloj epizodi, znači čutko, nemoj da udaš do kornjača, glupa kornjača. Ne, you don't believe it, ne, ne mogu da verujem kako je ova igrica glupa. Ne znam zašto sam ja uopšte... Idem si ja gore. Ljudi, ovo... Hop. Baš je developer uspio ovo. Ne, verujem. Pa ne bi on samo tako ono stavio. Gdje mi? Don't have it there. Ne mogu, previše ljudi bre. Fuck no. A nemoj bre da skačeš fuj. Mrzim ovo. Daj, opet ću ja ići ovdje. Mogu vamo. Ladno, ali može nama nešto. Fuck you. What the fuck. Ne mogu. Ok. Jesam. Nisam, ok. Ubi me jebe. Ja. Znači, čim stignem do checkpointa, ja završavam epizodu. Neću ja stići do checkpointa. Ne. Nope. Ovaj deo mi pravi problem, znači to je ne baš. To. Hop. Fuck you. Gio. Hop. Ajde. Ljudi, stigli smo do checkpointa. To bre. Ok, sad. A kako sad ovo je? Duplo ljudi, bar smo na putu nečega. I to sad znam. Ja baš.
čikabu. Zašto sam ja ovo počeo da snimam? Op, op. Kako je ovo da prođem? Nije mi jasno. Možda moram onaj treći blok. Mislim da ovo ima smisla sad. Sad ću da vidim. Ako ne, onda ću vidjeti. Pogledat ću na YouTube pa ću snimiti ono. Baš. Ne, jao jebem ti taj blok više. Glup blok. Glup. Čikapu. Šta te crvena pečurka? Daj padni u ruke. Ja. Fuck it. Fuck it, man. Fuck it. Čekaj, samo nešto probam. Znači, moraš ovako. To bi. Ne, možda to ubio ovo. Ovo zvezda. I ono padne. Okej. Ne! Ljudi, ja mislim da ću ovdje završim epizodu. Hvala vam što ste gledali. Ja ću sad ovdje da pokušam nešto. Ako uspe, onda znam da treba ovako to da se uradi. You don't believe it. Ja. Ali to mora negdje da bude na drugo mesto. Ljudi, ćao.